Savet za socijalna pitanja Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju organizuje brojne humanitarne akcije. U okviru njih je i poseta dečjem odeljenju Zdravstvenog centra u Vranju gdje su podeljeni slatkiši deci. Danas smo posetili dečje odeljenje i došli na inicijativu da podelimo slatkiše za naše najmlađe sugrađane, da im poželimo brzi oporavak. I ovo nije prvi put da dolazimo na dečjem odeljenju, već često dolazimo i posećujemo. Na bilo koji način želimo da pomognemo i zaposlenima ovde, a i našim pacijentima da im olakšamo boravak na dečjem odeljenju u Zdravstvenom centru u Vranju. Svaka donacija je dobrodošla dečjem odeljenju, naglasio je dr. Nikola Popović, načelnik dečjeg odeljenja. Ja bih hteo da se zahvalim Nenadu i gradskom odboru Srpske napredne stranke na Savetu za socijalna pitanja Gradskog odbora Srpske napredne stranke na još jednoj donaciji. To je već peta, šesta u nizu donacija. Svaki put nas iznenade nekim poklonima ili u vidu hrane, u vidu garderobe za osoblje, u vidu ćebadi za decu, u vidu igračaka za decu, i stvarno to mnogo znači nama na odeljenju da ima ljudi koji misle na ovu bolesnu decu, da im olakšaju boravak ovde na odeljenju i da im ubrzaju oporavak na odeljenju. Savet za socijalna pitanja Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju obezbedio i ćeba da u dogovoru sa rukovodstvom biće odlučeno na koje će odeljenje otići ova donacija koja se uskoro planira, naglasio je Milojević.